Festival staroplaninske hrane koji se održava u selu Temska već 9 godina okuplja ljubitelje ovog dela Srbije, lokalnih gastronomskih specijaliteta i zaljubljenike u gotovo netaknute predele koji okružuju selo. Ove godine učesnici festivala staroplaninske hrane će se takmičiti u tri kategorije: staroplaninska trpeza, staroplaninski specijalitet i staroplaninski kotlić. Organizatori očekuju veliki broj učesnika, ali i posetilaca. Sama manifestacija Festivala staroplaninskih jela je veoma zahtevna manifestacija, jer tu je prisutna šarenolikost. Nije to kao, recimo, Banicijada i sve se to svodi na jednu artiklu. Ovde je šarenilo, ovde su mašte naših žena i sve to košta i sve to zahtevno. Festival nije zamišljen tako da on bude samo tematski. Mi smo ipak na obroncima Stare planine i on je svih nas. Tako da ja i tražim od strane drugih sela da se svi uključe na neki način, i čak sam razmišljao o jednoj ideji da ne mora on da bude baš u Temsku. Neka se seli, neka ide u neke od drugo mesto. On nije naš, mi smo ga zamislili da prezentujemo našu hranu koja je veoma specifična. Išli smo na mnoge sajmove gde naša trpeza uvek bude zapažena i uvek vrednovana i na kraju i nagrađena. Prijavljivanje takmičara je u toku, a saradnja među udruženjima i učesnicima je uvek dobra, kaže Pančić. Posetioci će moći da degustiraju staroplaninske specijalitete. Smo odlučili da to bude i do dan pre samog festivala, tako da ljudi nisu zakasnili ako budu želi da učestvuju. Za sad imamo 10 ekipa za kotliće i jedno 15 žena koje su se prijavili da se takmiče u spremanju staroplaninskih jela. Svaka od žena teži da što više različitih jela sprema. Međutim, jelima ona će ovog puta da favorizuje jedno jelo koje će da bude u takmičarskoj kombinaciji, ostale će da budu za degustacije. Da bi svako kogod dođe u Temsku, morat će da se vrati sit. Mi se to striktno pridržavamo tog pravila, tako da ćemo 3-4 velika kazana za širu javnost, ako neko ne bude mogao da dođe da degustira jela. Organizatori manifestacije su Savet mesne zajednice sela Temska, Udruženje Temštanka, Turistička organizacija Pirota pod pokroviteljstvom grada Pirota. Dobro poznata stara jela kroz ovaj festival čuvaće tradiciju i narednih godina.